oteto. Najveći broj slučajeva. Ali isto znam. I kad gledate po sajtovima, glava šećera koju je moj zemljak napisao nije nastala tako što je on sedeo pa maštao. Sad razumete? Mi je jasno zašto ja nije ne želim da vi kad morate da ima suštinska razlika između mene i gospode je ta što ja nemam nikakav interes materijalne prirode. A ja ga imam, jel? I ja potpuno razumem... Jel ga ja imam? Potpuno razumem... Pa to ćete vi reći da li imate ili ne. A čekajte, čak i da ga imamo, u čem je problem? Pa, zato što ne možete da pišete zakon... Jer nemoralno da tražim nazad ono što mi je oteto. To je vaša teza. Ne, naprotiv, ne možete da pišete zakon, jer to je sukob interesa. Zato što ćete zbog kilograma mesa da prodate čitavu državu. Pa nije sukob interesa, a vam se radi. A vi možda imate neka stečena prava, pa vi imate zbog toga sukob interesa. Ne, molim vas, gospodine Ivić, vi ste bili... Imate, jeste vi nešto otkupili? Ništa nisam. Vi ste bili u agenciji za privatizaciju, radili ste u privatizacijama, kad pomenuste... Eto ti su koliki su, koliki su prihodi od te privatizacije, koliko je ušlo u budžet, 700 miliona evra za sve ove godine, to su prava pitanja, to su prave stvari, to su pitanja koja mogu da... Znači, ne, pitanje je da li vi imate tu mogućnosti, da li imate neki interes da, ne, da se ne bude, ne donese zakon o restituciji. Prebacujete potpuno na drugu stranu, nemam nikakav interes. Pa dobro, znači, ali ne znam zašto ste protiv. Moj interes i moja razlika je da mogu da budem objektivan u odnosu na zakon. Dakle, objektivno rečeno, vi hoćete da kažete, pošto završavamo sada, idemo na predlog, prosto rezimiramo. Objektivno, znači, baš stavi, da, vi ste zakon o restituciji, ali mislite da naturalni model nije jedini moguć. Ja mislim, ne mislim, nego to je i praksa i teorija u Evropi pokazala. I kakav će definitivno model biti u Srbiji je u velikoj meri određen odlukom Ustavnog suda. Dobro. Možemo da kažemo da... Ne, to je skandalozni pritisak na Ustavni sud. Znači, nešto što nije viđeno, ja ne znam, u zadnjih 60 godina ovako. Ovo što je rekao gospodin Ilić i što vlada evidentno radi neskriveno. Pa Mađari su verovatno isto kad su pitali vrlo bitnu stvar, da ne bi došli u problem sa Strasburom, vršili pritisak na... Gospodine Iliću, niste vi kao vlada ili trećina narodnih poslanika pokrenuli postupak, tražili ocenu ustavnosti, postupak. Dva građanina obično su podneli inicijativu. Ja mogu da... Svako može, svako je... Znači, pričamo o diskriminaciji građana. Nemaju pravo na to, ili šta? Ne, nemojte da pričamo o diskriminaciji. Evo, ja sad vas da pitam. Ako je ovako, kako kaže državni sekretar Ministarstva finansija koji radi taj zakon, ako je tako kako on govori večeras, dakle, nema niko ništa protiv da se to donese, samo je pitanje modela. Šta vi imate protiv ako se oni dogovore da je model mešoviti i ima i naturalno, a ima i financijski, a ima i obveznice, šta vi imate protiv? To je ovaj model koji sam ja... Mi imamo, znači ovako, znači mi imamo protiv da... gospodin Ilić je sada kaže, pa to nije naše ministarstvo financija, nego ministarstvo životne sredine. Mi imamo protiv toga da u isto vreme, dok se tolika halabuka pravi oko restitucije, te ne znam, novčani iznosi, te problemi, te diskriminacija, u isto vreme sa mnogo obimnijom, znači obimnijom, 10, 20 puta većom imovinom, pa samim tim možda i potencijalnom vrednošću te imovine, ova država potpuno neodgovorno raspolaže. Potpuno neodgovorno. Na svakom nivou, od lokalnog, o javnim preduzećima, do republičkog, o javnim preduzećima da i ne govorimo. Imamo protiv toga. Imamo protiv toga da neko koristi bez veze, znači i bez ikakve, znači potpuno bez ikakve naknade za budžet tu imovinu. Zašto? Zato se sviđa nekom ministru. Imamo protiv toga da se iznose podaci da nije moguće kada egzaktni državni podaci pokazuju, izvinite, 1.120.000 hektara, pa znate li vi koliko je to šuma nije popisano? 258.000 hektara poljoprivrednog zemljišta, pa to je skoro koliko se potražuje, nije popisano. A država ima 650.000 hektara obradivog, visoko kvalitetnog poljoprivrednog zemljišta. I šta je sad, da prosto zaključimo, šta je sad, da li je vama važno da se taj zakon donese do kraja 2011. godine ili vam je važno da se donese onakav kakav vam se dopada? Važno je da država ne pravi opstrukciju kada se vraća imovina po starom zakonu o planiranju izgradnje, kada se vraća imovina po zakonu o restituciji imovine crkvenim verskim zajednicama, kada se vraća poljoprivredno zemljište po Miloševićevim zakonima. Znači, važno je da tu država ne pravi opstrukciju i da gleda, znači, to je odgovorno, pre svega država bi, svaki domaćin, svaki čovek bi odgovorno gledao ako nekome nešto duguje, da to, ako duguje, da to sa čim raspolaže trenutno, a to je 50 puta veće
od onoga što duguje, bez obzira što ima 50 puta više od onoga što mu neko traži, da sa tim odgovorno gazduje. To jest da to ne poklanja nekom desetku. A da li vi sada, s obzirom na ono što ste insistirali pre nekoliko minuta, da zašto se baš sada donosi, zašto do kraja 2011. godine, da li sa druge strane u tom smislu možemo ili možete ili mogu svi da se opuste u odnosu na ove strahove i da se kaže ne, zato što je to zahtev Evropske unije, nema dileme da će taj zakon biti donet i da će morati da bude to prosto, da neće moći da bude obstruiran. Ja ću da vam dam moje predviđanje stvari, a možda ćemo se vidjeti za godinu ili dve da razgovaramo opet na istu temu. Ja mislim da će se doneti zakonski akt u proceduri pred Skupštinom, koji će da nosi naslov zakon o denacionalizaciji. Sadržinski, to neće biti zakon o denacionalizaciji, nego će to, pretpostavljam, biti neki zakon o poklanjanju neke količine novca za 20 godina kroz neke obveznice. Ta količina novca će biti potpuno disproporcionalna i ponižavajuće niska u odnosu na ono što je oteto. I to uopšte neće biti zakon o restituciji, jer tu neće biti povraćaja. A Evropa će niti da će to biti zakon o kompenzaciji, jer kompenzacija u svom pojmu sadrži proporcionalnost koju ovde neće biti. A da li će Evropa oni će ga dozvoliti da mi donesemo takav zakon? Pa nemaju oni sredstava da nam onemoguće da donesemo to što znači, neće nije. Neće interesovati sadržaj. Oni će vršiti pritisak, ali znate, ako mi nećemo da budemo pristojna zemlja, ne mogu oni po svaku cenu da nas uteraju u dobro, pristojnost. Ali znači, čak i ako donesemo takav zakon, kod njih ćemo dobiti plus. Znači, dobit ćemo dva minus. Dobit ćemo dva na jedan. I kad se vidi da onda to je dobit ćemo dva na jedan, kao što dobijamo i za neke druge stvari dva na jedan. Dobro. Ali ako je politički interes da ceo Balkan uđe u Evropsku uniju, ja se nadam da hoće, onda ta ocena 2 na 1 će možda i proći. Nažalost. Idemo na predlog ili na pauzu, sad nisam sigurna. I gledamo predloge za proteklu nedelju. Pričali smo sada o nekim ocenama. Koje će ocene biti? 2 na 1. Izveštaj Evropske komisije predstavljen prošle nedelje. Vi prosudite koja je to ocena. Zvanično stav i Evropske komisije i ovdašnje javnosti je da je izveštaj veoma pozitivan, ali ukazao na određene slabosti. Predlog broj 1. Pre dve nedelje Savet Evropske unije je prosledio kandidaturu Srbije komisiji. Komisija je odmah počela sa radom i namerava da mišljenje o kandidaturi iznese u drugoj polovini 2011. Srbija ima uslove da ispuni zahteve iz sporazuma za stabilizaciju i priključivanje i nastavlja saradnju sa Haškim sudom. Ova saradnja ostaje suštinski uslov za dalji napredak ka Evropskoj uniji. Srbija je započela i važne korake ka pomirenju u regionu i takođe očekujemo da Srbija pokaže konstruktivniji stav u odnosu na učešće Kosova u regionalnoj trgovini i saradnji. Na slabosti ukazano u oblastima restitucije, korupcije, raznim drugim oblastima, a pre svega u okviru pravosuđa. Na ove slabosti na koje je ukazao izveštaj Evropske komisije, čini se mesecima unazad je ukazivala i domaća stručna javnost. Reakcije su bile sasvim drugačije od ovih koje smo protekle nedelje videli. Predlog broj 2. U Srbiji postoje ozbiljni problemi u reformi pravosuđa i borbi protiv korupcije, navodi se u redovnom godišnjem izveštaju Evropske komisije. Vlast u Srbiji obećava da će ispuniti evropske standarde. To nije diktat, to je naša volja. Sarađivaćemo sa Evropom u svakom pojedinom segmentu i presretati probleme koji proističu iz korenite promene našeg sudskog sistema. Zahvalni smo prijateljima iz Evrope, pre svega Evropske komisije, koji su odlučni da nam na trnovitom putu reforme pomognu pohvalama za napretke, ali što je najvažnije da nam ukažu i na slabosti i na način kako da ih otklonimo. Uštedećemo tako vreme budućim generacijama, povećati efikasnost i delotvornost pravosuđa. I ja tražim razumevanje, jer ako se vrše korenite promene, ne samo mreže sudova, već i zakonodavnog okvira,
Ustava i organizacije sistema vlasti i to svih oblika, onda se treba dati podrška, treba se dati podstrek i naći razumevanja za neke greške koje sigurno nisu namerne i za koje vam obećam sa ovom mesta da će Visoki savet sudstva i sudstvo u Srbiji učiniti sve da se te greške podvedu pod evropske standarde i da se isprave. Predsjednik Srbije je prošle nedelje u intervju u Večernjim novostima između ostalog govorio i, kao što se i večeras ovde govori, neimenovano o nekim ministrima čijim radom nije zadovoljen. Hajmo da vidimo šta je on rekao i šta kažu ovi na koje on u stvari možda i nije mislio. Predlog broj 3. Predsjednik Srbije Boris Tadić kritikovao i rad pojedinih ministarstava uz poruku da će zbog lošeg učinka neko morati da odgovara kada se završi ova godina i usvoji budžet. Mnogo više učinka trebalo je da bude u infrastrukturi i ne pomažu objašnjenje da su kasnili projekti jer je očigledno da neće biti izgrađeni pravci na severnom kraku koridora 10. Saobraćajna infrastruktura je jedno, a ona druga infrastruktura je drugo, dakle vodovodi, kanalizacije itd. Što se tiče generalne saobraćajne infrastrukture, kako vi kažete, globalne, to su koridori. Oni idu prema dinamici dobro, naravno sa manje ili više zastoja, ali idu prema planu koji smo i zacrtali. Nestašica mleka i ulja su posebno uznemirujuće, jer unose nespokoj podsjećajući građane na nedavnu prošlost, a to je apsolutno nedopustivo. Svako ko radi ovaj posao ima deo odgovornosti, naravno kao što i svako ima deo nekih zasluga. Predsjednik Srbije prošle nedelje saznao nekoliko neprijatnosti iz medija. Prvo što je saznao na kraju protekle nedelje je da predsjedništvo i država nisu plaćali račune, a drugo što je saznao da je utakmica prekinuta zbog izvikivanja njegovog imena i gledamo sada kako je odgovorio na jedno i na drugo, predlog broj 4. Zašto država ne plaća komunalije i zašto država ne plaća svoje obaveze? Pa zato što država nema novca. Zato što je slaba privreda, a privreda je slaba zbog toga što je bila slabljenja mnogim decenijama u prošlosti. Sad se postavlja pitanje zašto i to što ima novca država ne usmerava na plaćanje komunalija. Pa ja se slažem sa tom primedbom i evo, predsjedništvo je odmah intervenisalo, predsjedništvo u kojem ja radim, kako bi i bila izvršena plaćanja i ostane institucije u kojoj ja radim. Loše se osjećam kada saznam iz medija da se to nije desilo. Imaću razgovor sa službenicima u predsjedništvu zašto se tako nešto desilo, zašto sam ja dobio tu informaciju tek preko medija. Glavni sudija Srđan Kaurin prekinuo je utakmicu na par minuta i naložio zvaničnom spikeru na stadionu u Smederevu da upozori navijače. Utakmica je nastavljena pošto je skandiranje prestalo. Ko je skandiranje? Na utakmici razmer. Pa ne, teram vas da kažete ko je. Zašto ga da znate? Recite slobodno, zašto ne? Spasi Srbiju i ubi se Boris. Skandiranje navijača je deo jedne navijačke kulture. Ja neću da imam drugačiji tretman nego što su imali svi drugi predsednici pre mene. Nemam problem uopšte sa time. Navijači skandiraju šta skandiraju. A neka državni organi rade svoj deo posla. Ako oni vide da tu postoji neki zakonski problem, to je stvar državnih organa i državnih institucija, kao što je to bilo i u prošlosti. Ja nikada nisam pozivao nikoga na samoubistvo, ni onda kada se to dešavalo u prošlosti, zbog toga što smatram da u našoj kulturi to ne treba raditi. Sada, pošto ja imam i ulogu gromobrana u ovome društvu i na neki način predsjednici svih država u tranziciji u ovako jednom kompleksnom procesu kojom se nalazi i Srbija, treba da upiju i sve negativne energije i sva negativna dejstva, ja razumem i sociološki i politički i svoju ulogu u tom kontekstu. Tako da se ne žalim zbog toga što se takve reči upućuju. Više bi, u istog trenutka kad bi bilo upućene nekom drugom, ja bi protestovao i zahtevao da se ne upućuju. Kad bi, na primjer, mojim oponentima bilo upućene te reči, ja bi istog trenutka reagovao i tražio da ih zaštitim.